Poštovani gledalci, dobroveče. Sa nama je večeras, pored akademika Hadži Tankosića, u studiju i gospođica Lidija Lukić, predsjednik Srpskog odbora Fondacije za maloletničku delikvenciju. Policiji se pridružila i žandarmerija, dakle njih. Javnost je šokirana izveštajima o huliganstvu koji se dešava na ulicama, odnosno u huliganskom divljenju. U tom smislu, hajde da pogledamo prilog koji će nekako sve gledati. Prvo što počnemo da ih sudimo, hajde malo da razmislimo pod kakvim uslovima su ta deca rasla. S jedne strane Milošević, s druge strane ratovi, antisrpsko ludilo. Pominjete ratove, krize, razaranja Miloševića. A meni se čini, profesore, da ste vi i vaše kolege njega pesmama u desetercu ispraćali te iste ratove. Pogledat ćemo prilog. Situacija je izbog kontroli kada je policajac posle početnog napada navijača izadio pištolj i ispalio 2 kica u vazduh. Ako pitaš ljude o meni, jedina stvar koju će ti svi potvrditi je da se Novica nikad nije zajebao. U računanju. Kad bih mogao da biram, opet bih sve isto uradio. Ne čuješ me šta? Reci. Peti. Koži Švarc. Jednakost. Piše. Ime? Novica Mirjanović. Pocepan ti papir, Marjanović. To se nešto pogrešno računao, pa sam iscepao. To si nešto računao zadatke iz druge grupe. Dobar si matematičar, ajde. Kaži kome si pomagao, pa ću te pustim da završiš rat. I? Stanislav. Ajde obojica napolje. Rekli ste... Pa lagala sam. Izvini. Pa nema veze. A Janić? Kada si krenuo? Završio sam. Već? Pa da, bili su laki zadaci. Kao prvo nisu. Kao drugo, što smo ti ja dogovorili, ako takmičenje traje 2 sata sediš unutra, provjeravaš rezultate. Ako si pogrešio samo jedan minus. Izbačen sam. Zašto si izbačen?
profesorka me optužila da sam pisao puškice. Kome si pisao? Kome si pisao? Šta nekoj devojčici, a? Relji. Pa da su tražili pare, mogu sam ja da ti pozajmim. Nije bilo za pare. Nego? Dobar je drug. Nisam znao da ćeš i ti da padneš na fore Bošiša na pozora. On će se snaći i sam, veruj mi. To je vjerovatno mnogo bolje nego ti. Što se mene tiče, radimo kao da si prošao na Republičku. Vedar? Dobar dan, kolege. Novice. Zen problem. Budistički sveštenik dobio zadatak od svog učitelja da meditira tačno 45 minuta. Nema sat. Ima samo 2 mirišljava štapića, od kojih svaki gori tačno 1 sat, ali različitom brzinom. Kako će sveštenik izmeriti tačno 45 minuta meditacije? Ja mislim da treba da se učlanimo u Al-Kaidu. Oni se obučavaju u Palestini, tamo ima mnogo znamenitosti. Možemo da pucamo do mile volje. Možemo da učimo kako se postavlja eksploziv. Pazi na kraju, ako se žrtvuje, čeka nas večni život u dženetu, u kome ćemo 1000 godina uživati u strastima. Te dve device. Sa svakim kompartijom. Mi tada postajemo šehidi. Legendo! Spasio si me, znaš? Ja, jebaću kevu onoj drolji što te izbacila. 100% je jevrejke, su i vidogrebu na nosu. Vidi, momčino. Ideš sutra sa mnom na jedno predavanje, vidim da imaš kliker. Samo se doteraj, obuci nešto crno. Zajebi tu klinačku modu. I evo ti, pročitaj ovo. Budi dobar, dečko. Šalu na stranu. Svakako da je u Rajhu bilo sitnih grešaka, da je bilo određenih zastranjivanja koje civilizovan čovjek ne može da odobri. Ali, dragi moji, pogledajmo gde smo mi danas. A što si obučen ko budala? Zar svetski cionisti nisu ostvarili sve one mračne ciljeve koje je prorokovo još blaženo počivši Firer? Ova izgleda kao nacista iz Indiane Jonesa. Ajde, čuti, molim te. Jer, molim vas, ko danas upravlja kapitalom? Ko upravlja kulturom? Ko vodi ratove i ko drži svet pod nogama? Židovi u američkoj administraciji. Boli. Pod maskom nekakvog... Ajde, ćuti, molim te. Što? Prvo zato što je U čovjek interesu akademik. takozvanog običnog čoveka. A drugo zato što je jedan od najvećih srpskih intelektualaca. Neseri. Da. Oni stvaraju sve novog globalnog ropstva. Pretvaraju narode u bezlične kolonije pčela. Brate, koje će ne mogu vredno više slušati moje raditi. sranje. Tebi ako se sviđa ovdje, ti ostani, jebe mi se. Vidi, drogiraj se, ko te jebe. Ostali smo sasvim sami, sakupljeni oko našeg nacionalnog ognjišta, da branimo ono što je naše.
čuo se, brate. Nema nikakvog uvijanja, nema politički korektnog sranja. Čovjek ima konkretnu ideju kako da reši probleme u društvu i to ti je to. Jeli bre, ko ti je onaj provokator, majke? Ko Mirko? To je burazir od tetke. Pajdoma neki, a? Ne, on samo ponekad duva travu. Pusti te priče duva travu. Nemoj veruješ narkomanima ništa. Lažu čim zima, me razumeš? Došao ovde da provocira. Hrabar dečko. Ideš sutra s nama na utakmicu, Radnik Novi Pazar. A ja nešto ne pratim fudbal, iskreno. Koga bre boli kurac za fudbal? Idemo se peglamo s dizelašima. A vi se peglate sa Putinim dizelima, jel? Otkud znaš ti to? Znam, zato što kad su njegovi ocikli nogu, napali su mene i moju drugaricu. Mislim, možda ti nju znaš, ona je... To pičke, mamicu im jebe. Vidiš ti sad, oni su devojčice počeli da biju. Da. Smradovi, jebe. Vidit ćeš sutra našu ekipu, sve pravi Srbi. Da bi pipnuli slabijeg od sebe u životu. Osim ako nije peder. Ili Jevrej. Ili Šiptar. Da, dobro. Ili Hrvat, naravno. Ili Musliman, recimo. Ne. Muslimane volim, baš. Mamu vam jebem tursku smrljivu! Ajmo ljudi! Pičke muslimanske, bre! Šta je pičke? Vašu pičku materiju! Nož, žica, Srebrenica! Nož, žica, Srebrenica! Nož, žica, Srebrenica! Nož, žica, Srebrenica! Ajmo svi sad! Svi! Hajde dok je te peremo ko da leće! Stop, bre! Ćelave pičke! Ćelave pičke! Vidiš ove nakaze preko puta? To su ti puftini dizelaši, znaš, on ih je doveo tu na tribinu kao da ima svoju privatnu vojsku, kao Šatro, ima podršku navijača i može mirno sjebe klub iznutra. Okupajte se! Okupajte se! Stani, ono je džomla iz škole. Pička debela. Ja mislim, ne znam stvarno šta ja treba da radim da me se plašim. Sjede ovog degenerika malog. Neće da igra u Čečeni. Jeste, gazda, Ruska liga je jaka i meni je čast da igram tamo, ali grad mi se baš ne sviđa. Daj mi to vama. Stavi ovdje. Viš ovaj instrument? To je instrument za rad tvog druga Njegomira. Tela pička pređe u Kosančić. Pa ne može jebi. Slušaj, imamo probleme sa skinsima. Prave sranja, biju se, teraju ljude sa stadiona. Loše za posao. Ja, dobro, sredit ćemo. O, gde si, Zvezdo? Ljubijem Rokije srpskoj majci. Šta je, Gagi? Si mu ga dao po gazdarici, a? Slušaj, ipak sam odlučio ti prodam Njegomira, ali na rat. Ajde, ćao. Drži bro! Drži bre! Jebo vas, Marinko Roklić!
znaš? Sa navijačima samo batina. Vidi ga kako se loši. Molim te, reci mi šta nam treba, priznanje, šta? Saradnja. Korisni su na ulici. Gde si je? Ćao, inspektore. Kako je, šta ima? Opet si pao, a? Lepo sam ti rekao mnogo puta, izbrijavaj se, odozvaj, niko ne može da te voli. O, dobar dan, maloletni delikventi. Kako ste, maloletni delikventi? Gde si, Mile, bre, 100 godina je. Evo. Ništa, koga prvo karam? Tebe ili koleginica? Lidija? Lidija, molim vas. Kakav je to način da tako postupate, zlostavljate privedeno lice? Hajde, izvedite malo. Jesi nekad prirođen? Ne, ovo mi je prvi put. Ja vas poznajem. Je li? Pa da, vi ste bili pre neki dan na Uviđaju kad su njegovi rocikli nogu. Pa čekaj, šta ćeš ti ovde crni Marjanović Novice? Ti si fin dečko. Ranio sam druga. Kog druga? Onog što vas je malo preuvredio, tukli su ga dvojica, pa... Koga je tukao? Što ne privodite malo ove puftine, a? Nego samo nas, poštene ljude. Radničku decu. Radničku decu. Pa ta jakna i čizme na tebi koštaju 500 eura. 600 eura. Ali blizu si. Ti bi u stvari dosadno, zato sve ovi radite, jel? Koga je tukao? Reci mi slobodno. Vi ste veliku školu završili u Kamenici. Šta kao, vi biste priveli vaše kolege, jel? Šišao sam se na Pa čelama dajte, svi znamo kako to ide. A kako ide? Pogledajte se. Slušaj, Novica, to su sve gluposti. Te priče kao policijska tortura, jadni navijači. Sve su to huliganska sranja u koje više ni najglupi među vama ne veruju. Mi više nismo Miloševićeva policija. Ajde bre, gori od Miloševićeve policije. Ugrožavate nam elementarna ljudska prava, ej. Žalit ću se Evropskom sudu pravde u Strasburu, to da znaš. Možete i da stupite u štrajk, pa da se kontejneri pale sami. Tu smo da vam pomognemo, razumeš? Šta, ne veruješ? Evo ti moj broj mobilnog. Ako ti nešto treba ili ako se nečeg setiš i hoćeš da mi kažeš. I beži od te ekipe. Vidiš da su u bolidi. Jeli, a reci mi, jel vam pufta bar dobro plaća ili vi sve to onako iz ljubavi? Pa vidi, puftera... Ako se ne smirite, ideš u zatvor, ti jasno? A ja tamo imam crnce koji će te karaju. Ja sam maloletan. A ja imam maloletne crnce. Što se ti ne javljaš, bre, pičko fašistička? Bio sam na utakmici sa Reljem. Što si počeo da razlikuješ centar for od offside? Radnik Novi Pazar, bilo je do jaja. Vrate, ako hoćeš da gledaš futbol, idemo lepo na derbi, razumeš? Ili dođeš kod mene u subotu, gledamo Arsenal, brate, kakav? A Radnik Novi Pazar je... Čudi me samo da vas Murija nije naotela. A i treba kičmu da im polome, bre. Stoka, krezubar. Zbog njih normalan čovjek ne može ide na utakmicu, ono. Znaš li kako su to Englezi lepo sredili, bre? Ma da, Englezi su super. Pa što se onda ne preseliš u Englesku ili recimo u Holandiju? A što si ti ne preseliš sa Hadžitankusićem u Nemačku, jeli? Što ti čuo šta priča taj čovjek jučer? A nikoga nije ni pipnuo, nikoga nije uhapsio, ništa, vrate. Ko da nas 2 miliona nije izginulo u ratu, jel? Dobro, čovjek je svašta rekao, ali je bilo dobrih ideja. Kakvi bre ideja? Čovjek je otvoreni nacista, jel? Ideja kako da se reše problemi u društvu. Brate, a jesi ti počeo da se drogiraš? Ne, Mirko. Možda bi trebalo. Ajde uđi, šta si stao tu?
Ovo je Valkira. Zver, znaš, sa utakmice. Ne pružaj mu ruku, možda ti otkine. O, vidi ga Zverko, počeo se socijalizuje. Dečko uopšte nije glup, verujem, studira medicinu. Zaglavio se malo na prvoj godini, jebe ga anatomija. Šrafcige. Svarog. Mozak naše organizacije. Otkud znaš da Mali nije neka pandurska drukara? Mali je čist ko suza, to je moj burazer. Pokojni Brka, Boki. Tuki me smoki. Urke. Lepi. Okay. I Mina. Mi se već znamo iz kraja. Jel? Super izgledaš. Nemoj da mu daješ da liže krv, postaće agresivan prema ljudima. Pa i treba, zato sam ga izvela. Ideš kući? Ajmo. Ajde. Šta vi gledate, majmuni? Da nas mesite gampure do proce, a? Alo, devojčice, pa okupaj se malo. Ajhmane, drž ga! Šta je, bada, smeta da ti živim, a? Daj to pivo ovamo. Daj pivo. Što dođi vam? Šta je to? Sajt naše navijačke grupe. Gvozdeni stroj. Tako se zove naša falanga. Zar nije stroj hrvatska reč? Stroj je stara srpska reč za mašinu. Izvini, a zar nije mašina nemačka reč? Da. To bi papa volao da svi veruju. Papa? Papa. I masoni, i Rothschildi, i engleska kraljica. Slušaj, reč stroj datira još iz Atlantide koja je bila stara srpska kolonija. Još pre nego što je Nemačka osnovana. Izvini, Atlantida uopšte nije ni postojala. To je samo Platon izmislio kao metaforu za... Hoćeš ti da slušaš ili da sereš? Dakle, ta reč je ostala u svesti Srba. I posle je bila ukradena od nas kako bi Hrvati imali neku staru reč. Zato što su izmišljen narod i go kurac. Srbima je uvaljena reč mašina. Kako bi zaboravili da su bili napredna civilizacija. Još i pre Nemaca. Znaš šta? Mogu se ti praviš pametan. Pročitaj malo prave knjige, a ne falsifikovanu bečku vatikansku istoriju. Svarog. Aj ti radim tet. Rekao sam ti da neću, to nije higijenski. Pičkice. Dobro si ih navukao. A to mi je ostalo ono kad smo bili klinci. Kad smo se igrali dečaci protiv devojčica, kad smo ratovali. Sjeća se kako smo vas razbijali svaki put. Pa kad niste taj da me primite u dečake. A ovo ti je fora iz igrice. Nateraš ih da ubiju mozak, onda se horda sama povuče. Samo treba da provališ koji je mozak. Tako si jednom skapirao da sam ja mozak, pa si nagovorio i ostala da me gurnu u onu rupu. Da, pa dobro, to sam mrzeo devojčice. Mislim, tebe sam mrzeo najmanje, majke mi. A sad? Još manje, a? Da. Ovo mislim, ne. Ovo sad to uopšte ne mrzim.
Bato, je znaš kako pali ciganski auto? Cigan, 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 rom, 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 rom. Ozbiljno vam kažem, Oni će lepo da nas nauči da pucamo, da kuvamo eksploziv. Evo moramo da vodimo malog nacistu u Novi Pazar. Kako ćemo ludilo napravimo u Novom Pazaru na tekmi. Pazaru, brate. Opušit ćeš karu. Pazaru mora da ima predstavništvo Al-Kaida. Al-Kaida, ajmo kući. Ajde, teroristo, ustaj. Ljudi, znate kako se zove ciganski zubar? Aj Boki, ne smati. Ej! Šta kažeš kakvog sam talenta regrutovo? Alo, majmunče! A mi pišemo ćirilicom, dizelaši pišu latinicu. Vidi ga Rom, Ma ajde, koga jebe, ne mogu se znojim sad, ajde, pusti ga. Ej, bre, to je ono što nas je napao na ruševinu. Dobre, smrad urinira po našem gradu, jer daj da mu jebemo mater. Alo, novice, sam rekao ne! Ma smrad ciganski rekao će mi svršava po faci. Boki. Dobro je, novice, dečko, dobro je, jebo si mu kevu, dobro je. Au, jebate. Možemo da ga bacimo u zoološki vrt. Mečki će ga pohasaju do ujutru. Boki, debilčino! Ej, bre, ljudi! Baci ga u reku i palimo kući, ajde. Novice, dečko, ajmo, trežnjenje, hvataj ga! Pomozi malo. Beži. Ajmo sad, razlaz. Ajde.
Novica. Nović, sine. Ti si, a? Ja zaspao ovdje malo. Plašim se, brate, poludeću. Nema čega da se plašiš, veruj mi. Nemaju oni pojma. Naročito ne za tebe. Ti za njih ne postojiš, kapiraš? Brate, ja mislim da mi moramo da se prijavimo. Mi? Zajebi, ej. Nisam ga ja ubio. Ste završili zadatke? Što pričate onda? Šta je? Pomažete jedan drugom? Ako vas ne interesuje ovo što radimo, možete slobodno da idete. Si rešio zadatak koji sam ti dao posle takmičenja? Nisi? Kakve ste vi pubertetlije, bože, bože. Pogledaj na što ličite. Dakle vam te modrice.
Mislim da bi u prvom zadatku trebalo da iskoristimo koš i švarc nejednakosti. Takav je bio na takmičenju, mislim, taj princip. Pa vidiš, Novica, mogu bi nešto da naučiš od svog druga. On očigledno zna šta hoće. Imam slučaj ubistva. Turečki brod naleteo na telo nekog Ancija na Dunavu. Požuri da stigneš pre obdukcije, da dva pavijana nešto ne zasiru. Čekaj, pa ovdje piše da je ovo tvoj slučaj. Ma ne mogu da je tamo na sudsku medicinu. Vede, mogu da znamo, vede, znaš je. Ako znate 5 minuta. Pošalješ mene, ja. Pa šta hoćeš, dobila si prvu ubistvo? Znaš ti koliko ljudi čeka na to? Možda u Švedskoj čekaju, ali ovdje i nije neka ekskluziva. Ako nam kažeš svoje područje, Pridržite, molim vas. Čekajte. Možete da zatvorite. Izgledaš ko zombi, evo ti. Šta se dešava? Slušaj, neću ti popove, ne daš da ti nikad nisam kenjao. Šta će ti to društvo? To nije naša ekipa, čovječe, nisu naši ljudi. Vi, koleginici, imate neviđeni entuzijazam. Vas čeka neko napređenje posle ovog slučaja. Ja samo radim svoj posao. Da. Svoj posao. Ja sad idem da ispitujem sve potencijalne svedoke, a ovi pijani iz kriminalističke tehnike ne mogu da izdvoje ni pola upotrebljivog otiska. Pa ne pada mi na pamet. Za 400 evra. Jednu trudnu ženu, bre, neplaćenu kiriju. Pa Milutin ima 500 evra platu. Čovjek je legenda u odeljenju. Ej. Što ništa ne promenite, nađite neki posao drugi. Dobro, ima to svojih prednosti. Šta ja znam. Starije kolege nekad pomogu. Meni je drago da vidim da se neko trudi. A verujte mi, sutra niko neće ni hvala reći. Izvinite, da li poznajete dečka? Dečko, kako se zoveš? Daj neki dinar pa da ti kažem. Dođi vam. Ajde mi kažeš ko je ovaj dečko na slici. Da znaš da ga ne znaš. Ništa onda, ajde ćao. Čekaj, lepa teto, nemoj da ideš. Hoćeš da kupiš nešto kod šanera? Daj mi 10 dinara, znam da je... Neću, beži. Hoćeš da nas snimaš za televiziju kako smo siromašni, a? A hoćeš da te vodim tamo gde je krv? A gde je krv? Daj 10 dinara. A gde se to nalazi? Tamo gde se skupljaju puftini cigan. Gospodine, tamo.
Rešio sam zadatak. Ne treba mi sveska. Hoću da čujem kako razmišljaš. Polomimo štapić na 4 jednaka dela. Dobro. I šta onda? Onda ćemo dobiti 4 dela koje će goreti po 15 minuta, zapalimo 3 dela i dobit ćemo 45 minuta. Samo što štapići gore promenljivom brzinom. Sećaš se? Okamova oštrica. Najjednostavnije rješenje je obično i najbolje. To je tačno samo ako uzmeš u obzir sve činjenice. Razmisli o tome kad budeš sljedeći put rešavao stvari lomljenjem preko kolena. Matematika je, Novice, kao muzika. U svom najvišem stupnju za obilaženje šablona. Vidiš Relja. Relja je čovjek koji je dobacio do perfektne primjene pravila. Ali ti si sposoban da zaobiđeš šablon. Ne znam, volio bi da razvijem to kod tebe. Ja to nikad nisam imao. Nikad. Klinci kao što si ti su razlog što ipak volim svoj posao, znaš. Moram da vas pitam za jedan savjet. Kaži. Šta je, neka riba, a? Ovo mora da ostane među nama. Da nije neki frajer? Ne, nije. Izvini. Pre neko večer na Keju desilo se ubistvo. Da, čitao sam o tome. Stradao neki delikvent. Strašno. Ja sam ga ubio. U samoodbrani. Nisam se prijavio policiji i ne znam šta da radim. Ništa. Malo jezivo, jel? Znate da je telo bilo u vodi neko vreme? Pa dobro, ima li tragova koji ukazuju na izvršioca? Nema, nažalost, nikakvih tragova. Ono što treba da znate to je da je žrtva bila ubijena pre nego što je bačena u vodu. Nema znakova utopljenja. To je sve što imamo za sada. Bićemo u kontaktu. Hvala vam. Dobar dan. Našli smo nešto. Na bočici su se zadržali latentni otisci 2 osobe. Nažalost, nijedno od te 2 osobe nemamo u kartoteci, što ne znači da ih nećemo imati. Moram nešto da vam ispričam. Plašim se, ne mogu da dišem.
Neku noć sam ubio čovjeka. Užasno smo se napili i... krenuli smo kući i sreli smo tog ciganina koji me pre par dana pretukao. Oborio sam ga na zemlju. Krenuo sam da ga tučem. Nikad se nisam i tukao. Uzeo sam jednu betačku ploču i razbio sam mu glavu. Onda je počeo da pršti krv. Ja nisam mislio, nisam htio da ga ubijem. Nisam htio da ga ubijem. Stvarno nisam htio da ga ubijem. Lidija. To je... Znam, to na Pandorka. Privela me jednom. Šta ti je? Ja ću se prijaviti. Jesi lud, brate? Nema ništa da se brineš, neću da pominjem nikog od vas, ali moram. Ma daj bre, pali. Maloletan sam. Bolje ću da prođem ako se sam prijavim nego ako me oni uhvate. Kad jednog dana shvate da si ti prvi pokrenuo nacional-socijalističku revoluciju, više nećeš morati da se kriješ. Ma ti si napravio prvi korak. Ti si imao muda da prvi uradiš ono o čemu nam Relja priča godinama. Vidi. Najbolje bi bilo da ti ispipaš Pandorku koliko oni znaju o tome. Ako imaju bilo koji trag koji će dovesti do tebe, jebi ga, ti se prijavi i izmuljaj ih na maloletničku priču, okej? Hoćeš? Ne mogu, hvala. Zašto si me zvao? Ili ima nešto novo? Šta je? Neki problemi u kući, a? Motorci te grde zbog novog društva, a? A šta bi ti Keva rekla da se ošišaš? Nemam Kevu. Živim samo sa Ćaletom, ali njemu nije dobro, samo što to niko ne provaljuje. U stvari sam zbog toga zvao. Posle onog privođenja nisam valjda u nekoj kartoteci ili tako nešto. Ne bi da Ćaletu sad i to da mu priredim, samo mu još to treba. Nemoj da se plašiš. Nisi. Pazi malo s tim pipanjem Pandorke. A ja ću te čekati dok izađeš iz zatvora. Pa da počnemo ozbiljnije sa rasnim ratom.
samo da uzmem nešto. Sine, je to neka nova frizura? Da. Pa, ajde. Bolje to nego droga. Važit će. Vidi Mein Kampf. Do jaja. Jesi čitala? Ne baš. Nemoj da gubiš vreme. Nije to... Pa jebote, to je naša Biblija. Pisao je Führer lično. Jedina pametna stvar koju je Führer rekao je bila pred smrti. Kada je Slovene proglasio višom rasom. Hajde da dokažemo da je bio u pravu. Evo ti izveštaj sa obdukcije. Šta, nećeš ni da pročitaš? Šta ja čitam kad si ti čitao? Čitala sam i mislim da je ozbiljno. Nisam uspela da identifikujem leš. Nije imao nikakve papire. Nema ga prijavljenog u nestalim osobama. Zato što je iz Cigan Male. Vjerojatno nema ni ličnu kartu. Ubili su dete, jebote. I to na Kuftinoj teritoriji. Kakav je teritorija? Nemojte čuje pufta, molim te. Ja posle da utripuje da je on neki ozbiljan kriminalac. I batali bre ove gluposti, nema tu ništa. A što lupetaš tako napamet? Ma Crno, nemoj da se mrstiš mnogo, znaš. Kako može tako da te boli đoka za svaki slučaj kad treba malo tu tvoju debelu guzicu da pomiriš sa te stolice? Bre, nemoj da me zajebavaš sa ciganima koji se ubijaju zbog raskrsnice i semafora koji drži dugo crveno. Evo ti dosije, radi si im što hoćeš, boli mi kurac. Ne, baš ti hvali, hoću. Zašto primam platu? Srećo, mnogo se ti prima, znaš. Hoćeš da mi kažeš nešto što ne znam? Ne, najozbiljnije ti govorim. Mnogo se trošiš, previše sebe daješ svemu ovom. Te malo gledaš svoje dupe. Sklanjajte se! Ona pičketina pufta prodaje Dragosavca u Čečeniju. Ja, mater mu jebem onu debelu. Šta bi dao da ga neko skenja? Mala suče! Dobro se šišle. Ubi, ciganavci. Gdje smo da nema priča o mostu? Brate, izvinjavam se. Loše sam te procenio prošli put. Svaka čast. A može ovako, kad novica ulazi, sklanjajte se, cigani. Do jaja pesma, samo uvežbajte malo. Uvežbaćemo. Ajde, večeras pravimo pano sa sloganom Puto smrade, prodosi navijači. Da, s tim što večeras imamo jednu veliku obavezu. Profesor Hadži Tankosić nas je pozvao na svoj humanitarni bal za srpsku siročad. Jebote, pa to je velika čast. Pa šta je? Delegaciju ćemo činiti Novica i ja. Pazite, profesor je veliki čovjek, nemojte tamo se naravljati odmah, nego se ponašajte kao Ne brini se ti ništa. Vodite i mene. Ne može.
Dokle je stiglo sa izbacivanjem Darwina iz škola? Ja vas uveravam da na tome radimo svakodnevno. Ako nas već guraju prema Americi, onda nek to bude zbog nečeg pametnog. Evo te, pola državnog vrha je ono. Stani. Vidiš onaj sedi lik tamo? Znaš ko je to? To ti je Radomir Žarković, šef DB-a. Inače, Đomlen Ćale. A zar nije on u zatvoru? Izgleda da je napravio neki deal sa ovim novim vlastima. A šta će komunista kod profesora na balu? Možda oni znaju nešto što mi ne znamo. Mladići, u pravi čas. Gospodo, evo dva srpske junaka koji su za razliku od vas spremna da nešto konkretno učine za svoju rasu i za svoju naciju. Stvarno bi morali malo da počnete da vežbate toleranciju. Ne slušajte ga, Dragoljube, mi vas volimo takvog kakvi ste. Hvala vam, dragi moji. Morate da me izvinite, moram da se vratim svojim gostima. Ostavljam vas u društvu ovih mladih obilića. Šalim se ja malo, momci, šalim se. Vidite, profesor Hadži Tankosić možda ponekad ume da zvuči malo ekstremno, ali u suštini on je jedan vrlo zabrinuti patriota, baš kao i mi. A što vi nešto ne uradite po tom pitanju? Mislim, vi ste u vladi. Koji licimeri, brate. Sad ću da doći. Mladiću, imate li devojku? Devojku, a? A šta da vam kažem? Sedite, mladiću, sedite. Hvala. Znate, naše srpske devojke ponajviše su krive za ovu tragičnu situaciju u zemlji. Umesto da rađaju decu, nove obiliće, one su tu svetu dužnost zamenile tikčarijama kojima Zapad pokušava da nas kupi. A da? Zameravam desnicu, ali nas baš pritisu. Šta ćemo? Da ga isporučimo na poslužavniku? Pričalo se da je pominjao samoubistvo. Ja? Ima smisla. Neke demonstracije, da se malo nešto izlomi, da se narod izduva. Man mogu i Tankosićevi huligani, topovsko meso. Čuče, njih ne treba ni da plaćaš. Fanatici, evo. Ma ajde, ima on iskusniju ekipu. Ja? Šta misliš, je kara on to? Bojicu. Alo, bre, stani. Samo nam obećaj, brate, da nikad nećemo da postanemo koni. Matori degenerici, pički, boli njih kurac, brate, za ideologiju. Sve bi dali samo da se čuju bulje u foteljama. Ne sme više se Kenja, brate, mora se pređe na akciju. Dobro, ajde, čuti. Ma neću da čutim, brate. Ajde, dođe. Nacija nam se, brate, raspada po šavovima. Ako ovako nastavimo da prestanemo da postojimo. Nemoj ni da se prijaviš. Ništa. Nemoj ni da se prijaviš. Mislim, šta je on? Ko je on? Šta? Neka budala s ulice? Novice? Ti si genije za matematiku. Ja mislim da je suludo da izgubiš 1 minut vremena na njega, kamoli godine koje te čekaju po sudovima i zatvorima i Novice. Slušaj me, nismo svi jednaki. Jesi ti uopšte svestan koliko je redak taj talent koji ti imaš, a? Samo moraš da radiš, jej. Moraš da ga razviješ. Ja ti mogu pokazati sve što znam. Ali, profesore... Šta ali? Hoćeš da protračiš svoj život zbog malograđanskih predstava o moralu, a? Novice, gdje ćeš? Šta se desilo?
Ne mogu sada pričam s tobom, brate. Izvini. Na što to ličiš, čoveče? Izvinite što vam ometam čas. Novice? Jesi to ti? Profesore, puno sam razmišljao o vašoj ponudi i rešio sam da neću da vam budem dečko. Molim? Neću da ti budem dečko, alo, jesi gluv? Mislim, doživljavam te na taj način. Ti si super lik i sve je to okej, ali jebi ga, ne doživljavam te na taj način. Novice, smiri se, šta ti je? Recimo, možemo da budemo prijatelji. A? U stvari, ne možemo da budemo prijatelji, ne možemo. Jebi ga. Zato što si ti jedna izopačena pederčina! Poslušao sam vaš savjet, profesore. Nisam se prijavio. Radiš, ajde izađi. Reci, Mirko. Čuo sam da si ti prebio matematičara na času i da niko nije smeo te prijaviti direktorki. Cijela škola priča o tome, brate. Pa jesam, prebio sam ga. Čovek je peder i dobio što zaslužuje. Peder? Da. Jesi ti normalan? Taj čovek ti je bio idol, brate. Mentor. Propastio si mu karijeru. Šta se desilo s tobom? Šta se desilo? A desilo se to, brate moj, da sam konačno odrastao za razliku od tebe. Da sam uzeo svoj život u svoje ruke i da više niko ne može da mi kenja šta treba da radi. Relja ti je pojao mozak s tim njegovim govnima, jebote. A ti si ga sve ozbiljno shvatio, brate. Kako ne kapiraš, čovječe, njega boli kurac. Ono da će onda zapali, a da će ti ostaneš ovdje i da najebeš, brate. Pa što si toliko glup, Mirko? Nema Relja veze s tim, to je moja stvar. To je revolucija, brate. Čoveče, koliko godina imamo, ajde da igramo Warcraft. Da, ne znam, jurimo gaborke po KST-u. Kakva revolucija, brate? To je tebi život, jebate. Da igraš Warcraft, da juriš gaborke, da duvaš travu. Takvih kao ti propada ova zemlja. Nacionalno neosvešćeni kreteni. Šta ti znaš o naciji uopšte? Pa ti nisi ni Srbin, jebote. Molim? Šta moliš? Mirko Filipović je to hrvatsko ime i prezime, a? Ajde, reci da me zajebavaš, brate. Šta te zajebamo? Dakle ti je deda, Mirko? To je i tvoj deda idiot je jedan. Ne, taj je deda, drugi deda, Mirko, drugi deda. Jel ti deda klao malo Srbe po Jasenicu, jeli? Jel imam u tijebe mustašku, a? Mislim da sam sklopila slučaj. Sad spremam full večeru, ne znam da li imam vremena. Ma daj. Šta si provalila? Pa ovako, mali udaren sa betonskom pločom tu sa nekog gradilišta. Znači, ubila ga građevinska mafija. Slušaj me, stvarno sam ozbiljna. Udaren je u glavu, onda je bačen u reku. Imaš solničnu? Imam. Bio je član Puftinih navijača radnika. Tu su se sastajali, u blizini je i Puftin klub. Utvori mi taj puter, molim te. Vidim? Koja je solnična? Skinsi, ja? Pufta, kažem ti, čoveče. Pufta ga je ubio. Nosi odnos totalno. Uzeo neko klinci iz Mahale bez lične karte da mu obavlja najprljavije poslove. Sad izbilo neko sranje i on uklanja svedoke. Konstruišeš. A što ne bi bili skinsi? A zato što su to klinci, gomila razmažene deca. Oni nikad nikog ne bi ubili tako. Dočekali na keju, likvidirali pa onda bacili u reku. Ali mogli bi da budu, a? Pa mogli bi, ali nisu, jebote. Samo da
garniramo. A sad ćeš da probaš moju sečuansku patku. Sti lud? Što? Što je tebi? Koji tebi kurac? Što braniš ove male naciste? Ošišane kretene. Dede i babe im bili po logorima, a oni se tu maršu Hitlerovom sliku. I šta ako nisu ubili ovog Gancija? Ubiće sutra nekog drugog. Sad ti to mene učiš, a? Hajde, molim te, kad već naveštamo ubistvo, što ne navestimo jedno pufti? Nije klima. A što nije klima? Njega čekamo na nečem većem. A šta si ti vezala za skinjare, a? I zbog ovog malog kretena što sam ti rekao da ga uzmeš po svoje? A što si se ti vezao za puftu? Slušaj, ne pritegni malo ove skinse. Nagla su bre ružni, unose mi nered na tribine, devo se psuju. Ma, donali su sad zakon o navijačima, sad ću moći legalno da ih šibam. Ko, Novica? Daj, tek je od juče u ekipi. Ajde prvo ti privedi Puftu da ga malo propitamo, pa ću ja da dignem klinca. Kakve veze ima Pufta? Što ti braniš malo? Ne branik. Ma nemoj. Radio ti materinski instinkt, a? A mali te radi kao budalu. A tebe Pufta plače. Braćo, saznao sam da je Pufta u dilu sa Murijom i da će sutra na tekmi pokušati da nas se reši. Reci nešto što ne znam. Sad je ozbiljno. Počeli smo opasno da smetamo Pufti. A Murija će nam i onako jebati mater. Tako da ćemo uraditi ono što najmanje očekuju. Šta? Čekaj. Okej. Čekaj. Lova, a? Kaži koliko. Čekaj, kaži koliko. Lova. Kaži. Lova. Koliko? Lova. Stani. Čekaj, stani. Ispuštujte, momke. Okej. Što si ti toliko gojazan, a? Drži ovo, poli sinjuče, budem izašli na... Večeras je naše večer. Večeras se puhuftate. Dobro, bre, deco, niste mogli da se otvorite za neku ozbiljnu čorbu. Nego za ovu rumunsku govno od 90 tana. Šta vas, bre, učiti u školama? Super, Pufta, pošto si ti čovjek koji se školovao iz ličnog iskustva, sad ćemo mi da ti kažemo šta se uči u gimnaziji. Ajde, kaži, ko vas je patio? Maks, Vaca? Pazi ovako. Znamo da si u dilu sa Murijom. I znamo da planirate da nam jebete kevu na tekmi. Slušaj, za to mi ne treba Murije. I već sam jebo kevu, ide u glavnju. Kliče nam. Drugi čas, hemija. Tu sam jak. Super. Pazi, polili smo te zapaljivim naftnim derivatom i zapalit ćemo te ako ne pozoveš Muriju, ne pozoveš napad. Slušaj, dečko, mene su jebali ozbiljniji igrači od tebe, pa nisam popustio. Što bi... Čekaj, stani. Daj telefon. Ali ipak ćemo mi malo da te zadržimo, znaš. Da vidimo kako je na tekmi bez dizelaša, bez Murije. Čas fizičkog. Ajde, brate, da radiš malo s klekove.
Pufto cigane, jebemo ti svećaleta pedera. Liži beton svinju smrdljiva! Pufto lopove. Zvao se. Moramo da razgovaramo. Kaži, brate. Pufto lopove. Ajde, debeli! Seća se kad je profesor pričao nama dvojici kako se razlikujemo. Kako će uvijek da padnem na 5. zadatku onomu kom treba fora. Pa da, ti si odlično u primjeni pravila, to ništa nije loše. Ali... ja imam osjećaj da je došao trenutak. Roknut ću te indijanac, kad tak? Kako ćeš da me rokneš tako debeo? Pičkoš gembava. Ne znam da li me razumeš. Imam osjećaj da možemo da zaobiđemo pravila. I sve kliše. Zajebi Hitlera i Ljotića, oni su idioti, ali oni su utrpali put za našu generaciju. Brate, meni je nacizam ta priča to. Uvek bila fora, znaš, malo imidž, malo da uterujem strah u kosti okolo. Ne, brate, ti si uradio veliku stvar. Ti si oformio grupu. Dobro, brate, ali ja sam se zajebavao vikendom s ortacima, pio pivo. Tuko se s pandurima. A ovo sad mora da se nastavi. Moramo da idemo dalje. Pazi, policija nam ne može ništa. Ako se držimo zajedno. Naravno. Znači, mogu da računam na tebe. Uvek. Zajedno, brazoru. Predstavljam vam Molotovljev koktel. Čekaj, bre. Šta ćemo sa prodajom igrača? Smo rekli da ćemo da žurljamo po bilbordima. Smete mi dim. I obrite brkove, molim te. Vidi na šta liči, čoveče, nismo mi hipi komuna. Žurljanje po bilbordima je više za decu. Ja predlažem da počnemo sa konkretnim akcijama. Recimo terorističkim akcijama. Palestinci, iako niža rasa, uopšte nisu glupi. Cilj? Da pridobimo simpatije javnosti, a možda čak i ozbiljnije financijere. Nije smešno. Relja, ti si bio na Tankusićevoj orgiji. Video si Mature de Gene, slušao si ih. Političarima su potrebni ljudi kao mi. Uvek i u svakom režimu. Čišćenje počinjemo sa Dorčovskom cigan malom. Leglom zarazi i prljavštine. Ljudi, dosta je bilo. Komšije su se žalile, pisale peticije. Ali smradovi se ne daju. Ovo nije zjebancija. Verovatno će panduri da nas navataju. Verovatno će da nas odvale od batina. Ali kad se sve ovo završi, svi će nama biti zahvalni. Mi postajemo heroji. Narod je zadovoljan, a gospoda političari ostaju neuprvenih ruku. Svakako, odštapaj svima mapu Mahale. Operacija higijena počinje u 3:30 ujutru. Iskoristit ćemo prednost mraka. Kada budemo bili u Mahali, povlačite se kroz uske ulice, u slučaju da nas napadnu, smanjit ćemo njihovu brojčnu prednost borbom u uskom prostoru. Kao Leonida sa Spartancima. Dakle, palite. Palite koliko god imate koktela. I organizovano se povlačite. Ovdje imate recepte za Molotovljeve koktele. Braćo Srbi, zapamtite ovaj dan. Ovo je dan kada počinje 3. srpski ustanak. Živjela velika Srbija! Spusti fantom! Srbija! Srbija! Nećeš ti? S novim ljubimcem da ubijaš ganci? Novica radi ono što ti
ti samo kenjaš godinama. A ti misliš da je to pametno? Hoću da mi se sve izbriše. Hoćeš da trgujemo? Hoću da palim napolje. Ko je sad vođa? Sve ima svoju cenu. A šta si ti vezala za ove skinjare? I to zbog onog malog seranja što sam ti dao da ga uzmeš pod svoje? A što si se ti vezao za puftu? Nemam kevu. Ovo su mi ladno prvi navijači, znaš? Navijačima samo batin. Kako se lože. Otkrio sam ko je ubio malog Ancija. Vidimo se nas dvoje sutra. Želim još tatak ekipu. Čekaju nas kod krana, posle idemo na tek. Ajde stolite lanac. Ajde, sklonite te palice, nemoj da privlačimo pažnju. Pa šta? Nećemo se peglamo sa dizelima. Nećemo da se peglamo, brate, nego ćemo da im jebemo kevu, da više neće da im pade na pamet da gledaju tekmu ni na televiziji. Turine! Evo bre, deca, šta radite? Kako ne shvatate se ovde radi o preuzimanju kluba, bre, o kešu, o stadionu, dotacijama od grada? Sjebete mene, dođe neko drugi. Nema ste ništa promeniti. Reci mi, ko je ubio klinca? Sjedi. Dobro, ja sam se kučio kad sam bio klinac. Malo zbog kraja, malo zbog pičića. A sam se uzbiljio, zato što, shvatiš, ne mogu 90-te večno traju, razumeš? Šta će ti ovaj mali fanatik? Sjebaće se, razumeš, dečko je prženica. Ajde, čitaj to malo, čitaj. Nećeš. Imala si priliku samo da si uporedila otiske. Dečko je sada moj. Moramo da ga dignemo odmah. Mali ostaje na ulici. Vjerojatno kako je on u stvari zajeban igrač. Pazi, on je uspio da preuzme Reljinu ekipu za mesec dana.
Si rekao, bre, da neće biti murije? Novica je predvodio napad na Mahalu. Nema povlačenja, nema predaje, Srbija Srbima! Ma, jebeš Srbiju! Za puta ne želi da ti skloniš Skiz. Ajde, nemoj da si vulgar. Ako ih pohapsim, s kim će onda pufta da se kolje? Ko će da održava tu ekološku ravnotežu? Čekaj, ti bi u stvari keš od njega uzimao i ovako, samo je bolje kad su Skizi tu da mu prave sranje, to? To si ti rekla. Ti si gore od ono što narod misli o nama. Da, šta lupaš? Kakav narod? Narod treba da bude srećan što mi kontrolišemo bandu. Zamisli da se oni tu sami nešto pitaju. Ovo ostaje između nas. Mislim, puftini reči. Kako spavaš noću? Šta hoćeš ti? Šta tebi nije jasno? Šta? Pustio sam ti ovdje da se igraš nekog detektiva, a ti izigraš socijalnu službu ovom malom koji te karao i bukvalno i metaforično, i? Šta ti nije jasno? Bio si ti potpuno pravo. Izgleda ovaj posao i ne može da se radi drugačije. Lidija. Mora ti potvrda da nisi osuđivan. A gde ćeš? Amerika, Miami. Miami, nemoj ja pričam. Porodici Miami. Što sam ja volao tu seriju dok sam bio mlad policajac. A šta ćeš tamo? Ideš da ubijaš crnce malo, a? Dobio sam stipendiju. Pobedio sam na takmičenju iz matematike i dobio stipendiju. Čujem da je Novica. Da je on dobar iz matematike. Ne znam, nešto se zaračunao. Ne znam šta on misli kako će ovo se završi, a? Slušaj, pičko, moja ekipa će od sad pa nadalje da... Koja tvoja ekipa? Jer ovo tvoja ekipa? Jer ovo? Ova mala drukara? Tvoja ekipa. Ovi što imaju po 4 zuba u glavi i 4 razreda osnovne. Što šutiraju decu čizmama u glavu, no? Koja je tvoja ekipa? Znaš šta je ovo? U toj kutiji su dokazi da si ubio nedužnu ciganče, sine moj. Šta tebe kao zabole kurac za cigane, jel?
Dečko je bio student arhitekture u Austriji. Ajde nam da se reši, ovdje tu bio neki ološ s ulice. Odličan student. Došao malo da obiđe babu i dedu, da donese neke poklone. Roditelji, također fakultetski obrazovani, žive u Beču. Evo ga ovdje vidiš. Isti ti. Samo malo preplanuo. Sad nije okej što si ga ubio. Mislio si običan mali ganci iz Mahale. Ti si sad sjeban, a? Koliko para? Ja ne radim ovo zbog para, pička ti materina balava. Ovi dokazi ostaju u kutiji. Ako ti ostaneš vođa navijača, jasno? Jasno. Šta god da radite, gde god da se krećete, s kim god da se šibate, ja to sve moram da znam. S druge strane, šta god ja kažem, vi to morate da radite. Viš kako se lako ljudi dogovaraju. Vidite, ako pogledamo šta su ova deca napravila, one su samo zapravo ponovila ono što se pred njima, dakle, u njihovoj vlastitoj zemlji, recimo, ono što su napravili Amerikanci. Razume se da sam ja protiv svake vrste ekstremizma, samo, znate, mnogo je opasniji ekstremizam ove mlade gospođice iz nevladine organizacije. Mislim da su ovi mladi ljudi Miloševićeva i vaša deca, profesore. Deca vaše nakazne ideologije. Svih vas koji ste uništavali ovu zemlju godinama. I sada kada ste je konačno uništili, vi nama i dalje govorite da ste sve vreme bili u pravu. Gospodine Hadžitankoviću, treba mi vaša pomoć. Da, bit će sve u redu. Da, profesor. Javio se i gospodin Žarković i... Znao sam da ćete razumeti kao pravi patriota. Znate, dobro je kad takve iskliznuća možemo da usmerimo nešto korisno. Naravno, mali ne sme da se osjeti ucenjenim. Imamo šansu da mu damo svrhu, viši smisao. I gledajte da ih malo upristojite, okupajte ih i, brate, poskidajte im te kukaste krstove. Oni ipak sad rade za državu, zar ne? Tačno je da su mnogi od njih maloletni, ali nemojte se zavaravati da se radi o deci. Postoji granica i kada se ta granica pređe, mislim da padaju svi izgovori. Sve priče o teškom odrastanju, siromaštvu i nerazumevanju. Do granice dolazi neshvaćeno i nesrećno dete, a prelazi je loš čovek. Kad bih ponovo mogao da biram. Ne možeš da biraš. Zajebeš jedan minus i ode ceo zadatak u kurac. Ceo fazon, brate. Nema druge šanse.